Centar za nestalu i zlostavljanu decu, čiji sam predsednik, se bavi pre svega preventivnim aktivnostima po pitanju bezbednosti dece. Između ostalog, konstantna smo podrška zlostavljanoj deci, seksualno zlostavljanoj deci, pravna podrška kojoj je potrebna porodicama koje imaju taj problem i zaista po pitanju bezbednosti mislim da smo jedna od vodećih organizacija u našem društvu. Interes nam je bio da u objektu gde ćemo raditi sa decom sa problemom u ponašanju zatražimo pomoć od GIZ-a koji se takođe bavi obrazovanjem i energetskom efikasnošću. GIZ kroz projekte Nemačko-srpske razvojne saradnje podržava promociju obnovljivih izvora energije i energetske efikasnosti u Srbiji. Zajedno sa našim političkim partnerom Ministarstvom rudarstva i energetike bavimo se podrškom regulatornog okvira za kupce-proizvođače. Takođe radimo na pilot projektima solarnih elektrana i integrisanih rešenja, ali radimo i promociju ovih rešenja i integraciju, da kažemo, i izgradnju kapaciteta svih zainteresovanih strana u procesu. Na taj način je izvršena ugradnja fotonaponske solarne elektrane snage 6 kW koja će proizvoditi okvirno oko 7,4 MWh, što bi trebalo da pokrije godišnju potrošnju električne energije ovog centra. Tako će centar postati proizvođač zelene električne energije, čime će se smanjiti potrošnja energije u tom objektu. Osim što ćemo imati mogućnost da nam se uveliko smanje troškovi, naša ideja zapravo da deci koja ovde dolaze pružimo i alternativu. Jedna od alternativa jeste da mnogo lakše shvate koliko je bitna obnovljiva energija, koliko je bitna energetska efikasnost i na kraju da možda upravo neko od te dece koja će ovde dolaziti sutra bude monter ili se na bilo koji drugi način bave ovom problematikom. Urađena je energetska sanacija celog objekta i ugrađena je solarna elektrana za sopstvenu proizvodnju energije u statusu kupca-proizvođača. Sama elektrana i ceo pilot projekat je značajan za GIZ kako bi pokazali tehničku i finansijsku izvodljivost ovakvih projekata, pokazali koji je to benefit od korišćenja solarne energije i zainteresovali druge privredne subjekte da se uključe u ceo proces.